Samira Berišu, bokserski klub Crvena zvezda. Prvak Srbije, najbolji tehničar na prvenstvu države, a njegov protivnik Mišković Vladica, bokserski klub Sombor, vicešampion Srbije, vicešampion Montenegro Kupa, u finalu prvenstva Srbije u Lazarevcu se baš susreo sa Vladimirom Berišom, a u Montenegro Kupu izgubio od Gruzica, prvaka Evrope. Inače, došao je iz Loznice da pomogne bokserskom klubu Crvena zvezda. Vidimo, tu je njegov trener, Neme Robi, koji takođe radi sa bokserima bokserskog kluba Loznica, koji imamo prilike da pratimo u regionalnoj ligi. Takođe, gledali smo Lozničani u Superligi Srbije, tada ih je predstavljao bokserski klub Rokica. Sve je spremno za početak drugog meča juniori, kategorija do 60 kg. Mišković Vladica, plava oprema, bokserski klub Sombor. Beriša Vladimir, crvena oprema, bokserski klub Crvena zvezda. Inače, Beriša je ponikao u klubu Dragana Dimića, bokserski klub Dimke. Posle je takođe prešao u Partizan, tamo je nastavio da trenira sa Manetom Marčetom, glavnim trenerom Partizana, nekadašnjim vicešampionom Evrope kadetskim, neporažen kao profesionalac. Takođe, Berišin brat Sejfula Beriša je bio poznat bokser Partizana, kasnije imao i profesionalnu karijeru. Ali svi se negde slažu da je ovo meč ipak favorit Beriša Vladimir. Vidjet ćemo da li će ispuniti ta očekivanja. Evo nekoliko udaraca sada Beriše. Dugačak direkt Beriše prednji. Pokazuje sada sudija da treba da podigne glavu Mišković Vladica, da je drži visoko. Spuštene ruke Beriše, traži reakciju od Mišković Vladice. Naravno, opasan je Beriša kada se uvede u taj specifičan njegov stil. Njegov brat, stari Sejfula Beriše, vrlo slično boksovo kao on. Odličan rad nogu, spuštene ruke, nešto slično kao princ Nasim Hamad. Dva udarca lagano, pa se onda podvuko ispod ruke. Videli smo prvu rundu u kategoriji do 60 kg. Mišković Vladica i Beriša Vladimir. Kao što smo rekli, ova dva boksera se dobro poznaju. Sreli su se u finalu državnog prvenstva. Sigurno da je njegov trener Neme Robi dobro prostudirao Berišu Vladimira, da proba da nađe reakciju, da proba da nađe način protiv ovog zaista dobrog stila koji ima Beriša Vladimir. Veoma brz, pokretan, dobar izlaz, dobri udarci, dobar tajming za udarce. Nije džabe proglašen za najboljeg tehničara. To ste imali prilike ko je pratio Arena Fight da prati to prvenstvo mladih koje je održano u Lazarevcu. Sjajna organizacija tada boksarskog kluba Greatest iz Lazarevca. Dobar sada udarac Beriše. Vidimo, taj zaista
dobar stil koji ima Beriša. Vladimir Nekolić udaraca odmah se izvuče, ali dobija sada čim je ostao. Nije se izvukao, nije otišao u stranu, odmah je dobro uzvratio Mišković Vladica. Ostaje na liniji vatre Beriša, dobio je dva udarca. Evo sada i on pogađa. Još 55 sekundi do kraja druge runde. Mišković pokazuje na kacigu, traži da mu se zategne oprema. To radi njegov trener. Nema Robi. Meč se nastavlja. Dobar sada Mišković Vladica, odlučan udarac desnom rukom. Ugao Crvene zvezde. Dobar opet udarac Beriše. Levi, desni, malo jači desni, naravno. Pogledajte to kretanje, taj rad nogu. Rekao sam, specifičnost je bila velikog bokserskog šampiona. Princ Nasim Hamada, koji je inspiracija svim bokserima iz familije Beriša. Čeka nas još jedna runda ovog veoma zanimljivog meča u kategoriji do 60 kg. Trenutni rezultat je 4:2, s obzirom, za Sombor naravno, s obzirom da, kao što smo rekli na početku, Babić Vladan nema protivnika, Božović Kosta imao težak nokaut protiv Jababu Mađija, to je bilo u kategoriji do 91 kg. Marković Aleksa je takođe bio povređen u onom prvom meču koji smo emitovali protiv Miloša Terzića. Odmah na samom početku došlo je do jednog nezgodnog udarca glavom, pogodio ga je Miloš Terzić, napravio mu je veliku rasekotinu, tako da i to može da bude jedan od razloga zašto ga ne gledamo večeras. Mada je bilo predviđeno da on iz kategorije 81 kg pređe u 91 i da se tu nađe sa Jababu Mađijem. Treća runda. Tačno, ovo je treća runda. Vidimo sada držanje od strane Beriše, pokazuje to sudija da, naravno, ne treba da se radi. Leva ruka, nekoliko prednjih direkta levom rukom, spušten gard Beriša. Blizu je sudija, naravno, ponovo opominje uspeno, naravno, Berišu. Još 25 sekundi do kraja treće runde. Naravno da je Beriša najopasniji kada ima protivnika koji će da juriša na njega. Taj stil mu potpuno odgovara, evo kao što videli sada. Ali pogađa sada Mišković Vladica, okrenuo se na trenutak Beriša ka sudiji, nastavlja se meč. I kraj. Evo vidimo atrakcija od strane Beriše Vladimira, a mi čekamo da vidimo sudijsku odluku. Sa mnom kao stručni konsultant je bokser koji je osvojio najviše medalja
do sada za naš boks. Bokser koji je čak osvojio medalju na olimpijskim igrama 84. godine. Da proglasimo pobednika, to je Vladimir Beriša. Rezultat je izjednačen. Dakle, oba juniora Crvene zvezde su donele pobedu. Gospodine Puzoviću, dobrodošli ovde u Smederevo na glavni trg. Pratimo